Vučića, ušao u sobu i obesio tašnu njegovu, što nose tašne, lepe. Ak tašnu, ono, crno. Da bome na ekse na duvar. Pare bre, ima da I pošao vamo oko šporeta i seo na malu stolicu. I otud mu prsnu Žiška, deda zalaga. I prsnu Žiška njemu na pantalone. Ja kad nisam crkle, žao mi njegove pantalone, pa mu trlja, pa još sine, a on mene ovako. I ovo moja bako. Živi sve, tako sve. Vučića si sanja. A? Vučića. Aleksandra. Da. A dedu zvao Vučić. Zvala neka žena. Prijeti kako te zvali? Zvalo se neka žena kao na telefonu. Snimak. Kaže, Imate razgovor sa Vučićem. budite na beze, kaže, imate razgovor sa Vučićem. I Vučićev glas na premenu. Pa to snimljeno. Snimljeno pa za sve. I on jako kaže, pozovi tvoje prijatelje i tvoju rodbinu, kaže, budite da bude zemlja u redu. Pa jeste, sve mi dao. Pa misliš da te baš on zvao? Žao mi, duša me boli, ko izgubi, ja ću da kukam. On je rekao to, na primjer, na snimku jedne. Da, i on je puštio. I od crno deo, ja ću da plačem, pa ću da crknem ko izgubi. Svašta je, pa što to ti žao? Pa Dejo kaže da imam ovakvog predsjednika u životu. Ja imam 72 godine. Kad će da imamo i kad smo imali ovakvog čoveka? Prvo dao 4.000 prošle godine, po ove godine 4.000. Pa dao po 12 evra, po 120 evra. Pa dao paketić. Pa eto, pa voli ga kao tebe, nekod još i više. Svašta. Više ga voliš od mene. Pa nije više od tebe, nego volim čoveka kao moje dete. 100 put da mi je unuk i sin, ne bi ga uliko volela. Sve mi je teško ako izgubim. I dole sam se prekrstila i o Bože, daj kako ja mislim, ne mogu da izgubi moj sin. A šta ako izgubi? Ko izgubit ću do crkne, mi nemamo ništa više. Jugoslavija je gotova. Pa šta, neće da imaš da jadeš, da piješ? Neće da imamo ništa, Dejo. Vere bake, džila sota pare. Ja sam volela onoga zabuljenog malog kepeca. Kako se zove onaj? Vuk. Vuk je bemo sve živo. Volela sam ga isto ki moje dete, Vuka. Jeremić. Jeremić. Kad on najgori spavrđa, pojeo ponagradio. I znaš šta? Vučića volim 100.000 put da mi je unuk, sin. I pravunuk da mi je ovoliko da ga volela. Blago ga volim. Bolje je no Tito. Tito kad umre, ja sam nabrajana. I najebali smo kad on umre. I sad ćemo, ko on izgubi, mi nemamo ništa. Krivačici neki da 100 evra. Da mi 100 evra mene, 100 dede. 100 tebe, 5. 700 evra smo mi njemu uzeli. Njemu? Pa 2 teleta, pa on i dao. Lično Vučić. Pa njegove pare nam da. Nije bitno čije pare, državne pare, ali on rukovodi da si ti zadovoljan, da ti imaš volju da živiš. Kako da ga mrzim? Nikad. Tako vladara niko da dobije neću u životu i u svijetu. I u svijetu. Pazite šta baba rekla. Ideš na YouTube.